evo nas napokon u superfinalu Zvezde Granda. Da, kao što priroda nalaže, i ovde proces rađanja zvezde traje 9 meseci. Neka i tekako imaju razloga za raspevanost, ovih 12 veličanstvenih su ostvarili svoje dečačke i devojačke snove. Pa da čujemo kako sve to podnose. Prvi je veseli Boris Pumpadžiski, Boki, kakav si nam? Super. A ako pobediš, bit ćeš bezolovni, dizel. E, jedno ekstra glupo, a neizbežno pitanje, jesi li zadovoljan? Pa, pravda vam kažem, ja sam bio zadovoljen kad sam prošao 6. na 7. krug. Ovo je za mene drugo finale u mojej karijeri. Nadam se da više neće biti potrebe. Deluješ nam naoštreno za razbijanje, a? Jesam, naoštrio sam se. Zameračio sam se malo, inak proradio. A šta misliš, hoće li te narod upamtiti na duže staze? Bez obzira na to ko pobedio, kad god budu stali da sipaju gorivo, setit će se mene. Šta da kažem? Pa jest. E, pa da, mada kolika je cena goriva, pazi na sledećoj smeni da te se ne seti kad budu lemali. E, ne radim već duže vremena na pumpi. A svratiš li malo do kolega, ono, nostalgije radi? Desi se da bude gužva, ono, svi posle posla sipaju, onda ajde, da im ja malo pomognem. Pa prva ljubav, prvi oktan zaborava nema. Nego bre, pevaš li ti tamo? Desi se da to da i ljudi koji dođu na pumpi da sipaju gorivo, malo zapeve s nama, ono, malo. Show program pravimo. Ne moraš da nam pričaš, vidimo na svakoj rastusnici. E, jesi li ti štrajkovo, a? Nisam ja, mene su zaustavili pa su me propuštili, jer su znali, e, ovaj je naš, ovaj je za nas, i puštili su me ljudi, tako da im se ovim prilikom zahvaljujem kad ste pravili blokade, hvala vam što ste me puštali da dođem na snimanje Zvezde Granda. Boki, srećno ti večeras. Ljubim vas, vaš Pumpadžija. Ćao, kako ste? Malo ludo i zbunjeno posle ovog pumpadžijskog poljubca, a ti? Ne znam, zbunjena, ne znam što više rekla, ali osjećam se jako prijatno, što je najbitnije, da. A dobro, a kako će biti večeras? E, šta god večeras da bude, ja sam prezadovoljna, idem da slavim. Imaš li neku proceduru za prizivanje sreće? Pa kako je to kod nas običaj u Bosni, kao kad izlaziš iz kuće uzmu dva bokale, kao sa tobom vodu prosto. Znamo, taktika, vodu po podu, a mak suziju po crevcima. Pa dobro, imam svoju taktiku neku. Sa taktikom sa 50 grada do Zvezde Granda, ne sumnjam da će ti biti super. Ne znam više šta bi rekla, vjerujte mi. Dobro, ajmo onda, minut ćutanja za konkurenciju. Samo moram još jednom, molim vas, da se zahvalim Grand produkciji, žiriju što su mi dali priliku, što su me bodrili. Posebno Mariji Šarijepović, Jeleni Karleuši i naravno Aci Lukasu koji su vjerovali u mene i koji su s kruga u krug. Pa kad onaj ja posustanim kad sam loši, uvijek su davali glasove za mene, bodrili me jer su vjerovali da to mogu. Eto, tu sam. I naravno direktoru Grand produkcije Saši Popović. A ko će biti pobjednik? Ja naravno čestitam pobjedniku, svako od nas je tu gdje jest, svako od nas zaslužuje pobjedu. Nijansa su u pitanju sreća, pa ćemo da vidimo šta će da bude. Dobro, a kako se bodriš? Bravo kraljica. Šalim se. Nare, ja sam sama se već štitala. A ovo je kralj Šefki koji se već popeo na sam vrh stepenica. Ajde bre, silazi, šta si se uzvezdio? A Pumpadžiju si stavio gore. Pa moramo malo da se štiktamo, možda da neki popust. E, dobro, nego kako je tebi? Ne znam, još uvek ne mogu da verujem da sam ušao u finale. Iskreno, čekam i ovo da se završi, pa ono stvarno da bude ono... Da udahne mi da kažu, gotovo, razumeš? Šta bude, bude, u Grandu sam, ustvario sam svoj san. Pa da, sad može da se mre. Ima da budem, da li? Lave, ili jesi ili nisi? Lave, jesu tebe ispratili sa vodom ili sa pivom, jel? A, pa iskreno ti kažem, mene moja čerkica ispratila. Poljubio sam je i ja je pružim ovako, baci pet, ona meni pet. I tako mi ispratila moja džerkica. To je moja, što bih rekao, moja majlija. Najlepša, hoćeš malo da pobeđuješ večeras? Svejedno, iskreno. A, imaš li neku srećnu boju? Sem crne. Bordo nešto. Crvena. Nešto tako. Jesi li dobro razmislio ili lupaš ko mi je? Pa ovak treba da razmisliš kako. Mora da razmisliš pa da nešto kažeš. A ne bi ti znači jedan škodilak. Pa da, ovo mnogo znači, ali što bi se rekao, budi to što jesi, razumeš? Ostani kakav jesi i to je to. Mirale me, znači, šta ti bi znači ova blesava lutajući kamera? Pa, onaj, sreće mi donosi. A jesi li se brio protiv uroka? Sam sam se brio na Saši Lošću, jer Loša, ono, znaš kako je mladalački, morao se. A jel voleš ženski kad si tako ko... Komačija guza, komačija guza. Ma vole. Nakon smo mladolik, izgledam još mlađi. Da mlađo, Brad Pitt i Clooney su već zabrinuti. Ovako malo kao ozbiljniji, da.
A nego kako će biti večeras? Cijelo vrijeme smo pjevali za žiri da se njima onaj dopadnemo, ali ovo večeras je naša noć za publiku i da svi poderemo. A šta bi poručio kolegama sem Turu Pićaja? Ostalim takmičarima sam već poručio, a ovako javno ću da im poručim da onaj svi se održimo, da budu svi spremni, jednostavno da nemaju tremu jer nema potrebe imati više tremu. Ostani ti pri Turi Pića i sigurno neće biti treme. To, a i za neki ćevapčić se ne bi sigurno bunili. Pa, a kad dođu Jablanc kod mene ima janjetinu, a ćevapit ćemo za Sarajevo, to ćemo gore vidjeti, koga ćemo angažovati. Sve je to super, ali šta ćemo s policijom? Ma dobra je svaka, samo nek, ako sto, samo nek ide. Da, ne, da nas ne zaustavlja nigdje. Teško ako se zarakijamo, isparavat će nam alkohol i na auspuh. Nije, ja stvarno ne pijem stvarno, nikako. Jedini pjevač, možda ja još jedan od 100.000 koji ne piju. E, loži nas pjevač, a ne pije. Prije naspa, šta ću pit, uzmem vodu i džus. Kaže me ljudi, jesi bolestan? Pa lepo ti narod kaže, pa i džus bre, ljušti rakiju. A šta će biti ako pobediš? Ako budem pobjedio, ako Bog da... Prvo ću da se onaj unesvijesti. Pa ako nas budeš slušao oko ovog alkohola, to ti ne gine. Pa gdje si Emraše bolan ne bio? Pa gdje si bre? Eme nas bre! Jesi li uzbuđen ili taj mikrofon podrhtava od Gosson Richtera? Vjerujte mi, nisam bio uzbuđen ni u jednom krugu. Mislim, malo jesam. Nisam imao tremu, sad mi je onako baš fullova doživljaj. A još kad bi ti legla jedna full top Škoda Rapid, joj. Iš, i drugarca, devojčice na zadnjem sjedištu tvog auta, joj. A kad je Škoda u pitanju Rapid, bitne su mi neke felge, dobre. Okej, te felge, a valjalo bi da se okadi to zadnje sjedište. Pa nije, nemamo taj običaj, ali su, što ja znam, blagoslovili su me ono. Ma opasan si ti, samo se praviš. Jesam li opasan? Da. Ne znam. Recimo da jesam. Au, al Saška nam je večeras najopasnije, boga mi. Dobro večer. Dobro večer, hajdera. Hajder, tako je. Znam bre, nego hajder nam reci kako ti u superfinalu. Za sad je dobro. Nemam tremu, opuštena sam, pozitivna. Doduše ne znam gdje se nalazim, ne znam ko sam, šta sam, ali sam srećna, to je najvažnije. Dobro, dobro, znaš li bar kako sve ovo doživljavaš? Emotivno... Please wait. Plavuša loading. Čekaj, emotivno, seksi. Lepo i? I autentično. Ostani pri seksi, to je sasvim dovoljno. a imaš li neku amajliju? Nemam. Ne bavim se tim. A jesu li za tobom bacali vodu? Cela familija. Kuku, pa toko vodo, pa dobro si preživjela. Vidiš koliko znači što si dobra riba, je. I šta ti još znači? Važno je da nađem dobru pesmu, da bude hit, da radim kao što sam i do sad radila. I sad samo red, radi, disciplina, ništa više. A koja ti je omiljena boja? Pink! Šalim se, nemoj to zbog televizije, i sjeci to. Jao, Kuku Popoviću, čuješ li ovo? Izlete mi! Ajde, ispravljaj se, Sale se već hvata za crveni karton. Ajde, ne bude belo. Dobro, dobro, a šta bi poručila ostalima? Ostalim učesnicima, jel? Yes, of course. Ništa, sad kad se ovo završi, svi use i u svoje kljuse. Idu naši u te use i Kanade i bez da im to kažeš. Samo rad, red i disciplina, rekla sam već, znači nema više zezanja. Lepo zboriš, ali to sa zezanje ne podržavamo. E bre, otimaš nam leba bre. E, poruči im bre nešto bolje. Poručit ću ja piće, neću... Tri flaše ću da poručim. Eto, po starom srpskom običaju, pa ko preživi pričat će. E, Saška Hajder, pa neka ti je za sreću. Hvala puno, ja vama želim svu sreću ovog sveta. Da se ti smiješ, Monika? Ajde, reci nam iskreno, kako te zovu da se smijemo i mi? Kažu, da, zovu me Monika Harmonika ili Motika. Polako, gdje ću sa tim mikrofonom? Pa kad si nabuđila, ti si sići. Pa i on jadnik ima dušu. Otkud trebaš da ga staviš ovako da ga vidim, ovako i da se vidi luteća kamera, tako? Pored tvojeg dekoltea mogli bismo da držimo i billboard, ne bi se primetio. Ma greota da se krije raskoš. Da, nemoj da sklanjate, nemoj da se sakri, da se ne sakriva. Reci nam, kako se osjećaš u dubini njih, odnosno duše? Pa osjećam veliku tremu, naravno, i uzbuđenja sam.
Ja mislim svi ovdje što smo ostali ovi finalisti da smo pobjednici, što god da se desi, desi se. Desi se, desi se, lakše sa te sise bre. A bolje nam reci koja ti je omiljena boja. A da nije pink. Da. Crna. Da. Iznenađujući odgovor za jednu plavušu. A jel ti teže večeras ili je bilo teže pre? Ja mislim da to ne može u tom trenutku kad je bio prvi, drugi i treći krug, to je jednostavno trema te spiči i to je to. A jel te spičila i sreća? Jesam. Srećna sam. Lepo, znači orna za pobjedu. Pa to naravno, želim da pobjedim, da. Došla sam iz istog razloga da pobjedim. Kako je bilo na putu, jesi li istresao pesak iz bubrega? Nisam putovao, tu sam 4 mjeseca. Opatije nisam vidio 4 mjeseca. Pa zbog toga opatiš. Nego gdje ćeš u superfinale tako neobrijan? Ma, neobrijan? Ne, baš mislim, možda jedino ako je ostalo. Ne, to je fora, kao malo, znaš. A, fora da i devojke malo opate, a? Da budu opatice. Malo mora biti ono, divlje. Znači, današnje cure vole divljake. Vole divlje. Šta misliš, šta će biti večeras? Ne znam ni šta da mislim. Sav sam onako u nekom, i euforija i ludilo i sve skupa se skupilo. Dugo je ovo trajalo, kao jedna školska godina, 9 mjeseci, tako da... Već smo, ja mislim, svi malo... Već nam je ono, svima dosta. Imaš li ti neku Amajliju? Šta znači Amajlija? Pa tako ti kad slabo pričamo te strane jezike. Šta znači Amajlija? Kao neka molitva ili šta? Ne bre, talisman. Ne znam ni šta znači talisman i Amajlija. Čekaj, šta bi to bilo kod nas? Pa verovatno srećo drži ili srećo zovje. A to, imam jednu narukvicu, ona stoji u sakovu. Da. I stvarno ne smijem bez nje, ono, nigdje. Mislim, inače nisam praznovjeran, ali... U ovim trenucima i pljunuo bi 3 puta i mislim da bi, ne znam šta bi, sve. Samo da sve bude kako treba, da se ne srušim. E, zvučiš nam opasno naoštreno za pobjede. Jesam, kako ne. Sad sam oštar, ono najoštriji nož. Sad režem. Da reći za kraj takmičenja. I eto, sad kad smo na kraju, stvarno mi ono, i žao mi je, jer znam da se ovakve stvari ne dešavaju svaki dan. I ono, to imati u karijeri, kao ono, u nekom CV-u, ono, kao početak karijere je fantastično. Tako je, hvala ti na lepom druženju i puno sreće. Hvala vama i bilo je lijepo surađivati s ovom lutajućom kamerom. Moram priznati da me bilo strah, gledao sam prethodne sezone pa sam uvijek gledao ovaj mikrofon. Ali bili ste blagi prema meni. To možda jer me ne razumijete skroz ili... Da, somalijski nam nekako ide, ali hrvatski teško razumemo je. Ili je to ili nas ti malo nego ti više. Ne, volim ja vas. A imaš li ti neko pitanje za nas? Imam. Kako ne? Pa mislim i da nemam, sad imam, sad moram. Čekaj, imam ja pitanje za vas. Pa ništa, nemam pitanje, bili ste super i to je to, neću vas sad ništa, ne, ako ja krenem vas pitat, to je. Ma ko pita, ne skita, pardon da prevedemo, nogomlati. Čekaj, a što se mi onda zovemo lutajuće kamere? Evo, sanas ne filozofire, nego gledaj ove Monikine prirodne lepote. Šefke osmeh koji prosto priziva sponzore za Kaladon. Lidiju Janković koju drma adrenalin. A evo nečeg što i nas može da smiri učutka. A uzbog ovog bi Vučić začutao, je. To već spada u dome naučne fantastike. Dok se takmičari, naročito takmičarke, tangiraju i suknjice minimaliziraju, diša uživa. Au, Viki, beži polako. Znaš da nam diša kuburi sa infarktima. A ovo je statua koja svakom grandovcu mnogo znači. Ako će zaslužiti, zavisi od publike i ovog puta malo manje od njih. Sneže Đurišić. Otkad nam se zaljubiška, sve nam je lepša. Jo, vidi je ko štrumfeta. Da. Dragan Stojković, Bosanac. Čuveni Boske nam je u crnini, verovatno zato što se rastaje sa nama. Ma sigurno je. Boske, ne brini. Marija Šerifović. Stroga, pravična, oštra na jeziku. Sala je pravi grandaga, leškari, čeka lovu, čeka poljubce. Ali je i pravi letnji deda mraz u sred leta, deli pesme, deli statue, deli škodilake. Ej, znači po njemu je nastala reč Delija. Aca nam je neviđeno raspoložen, izgleda je opet omastio brke. Jelena Karleuša će nam posebno nedostajati. Sad sam još sigurniji u to. Joj majko, šta ćemo 3 mjeseca bez Sanje kužet? Ništa, sad moramo da pređemo na Leu Kiš. Ne, Sale, beneficirani radni staž da nam daš.
Vreme je da krene ono što smo svi željno čekali 9 meseci. Svi sem Željka Mitrovića. Super finalistina, gotovs? Sepaj! 12 grand veličanstvenih, Boris Petrović Benzinac. Lidija Janković Srbensuknica. Mostarski ponosidika Anid Ćušić. Nadmašila sva očekivanja Hana Mašić. Istra slavio patija na nogama, super finale njegovo Krištofić Antonio. Pa Hajder ostane ravnodušan. Saška Hajder. Umjesto političara u Evropu nas uvodi Miralem Ramić. Srebrenik ne može da omane, Lejla Zahirović. Do superfinala bez da je Vrcko i Mešo, stigo je Emra Hemšo. Sve je išlo savršenim tokom, Teodora Toković. Jahao, jahao i dojahao do superfinala, Jahić Šefki. I devojka zbog koje oči iz Beči smo, Luče od Beča, Monika Ivki. Fenomenalna atmosfera, groznica, finalne večeri Zvezda Granda. Takmičari su i ove sezone bili hrabri ko Vučiću Feketiću. Ma nemoguće. Odolevali su svim izazovima i konačno su stigli do glavnog cilja. Monika Ivkić potpuno zaslužena u finalu. Pumpađi nisu bile potrebne te napumpane grudi. Dok se oni bore ko će da se švrčka sa Škodom u kojoj će da trešte novi Grand hitovi, da vidimo šta nam radi žiri. Nama i Bosancu će jeca sigurno da nedostaje. Ja siguran sam i mi njoj. Opa, Viki rešila opasno da parira jeci. E, što se mene tiče, 1-0 za Viki. Ali brz kontranapad, Jelena izjenačuje 1-1. Pa sad juri da gledaš svjetsko prvenstvo. Nema teorije. Dok se oni zezaju, takmičarima nokti postaju primarni prehrambeni artikl. Dok se takmičari brigaju, žiri udara brigu na veselje. I dok smo očekivali proglašenje pobednika, nastoje problem Vučić ovih razmera. Gdje su pare? Ne pravi se lud bre. Znaš da je skraćenica MMF od Mariji mnogo fali. Maro, koliko si krajcnuta? 10% izvin. Ajde, ne zakeraj krajcno toliko i Vučić penzionerima, pa su srećni bre. Takmičari brigaju svoje brige, još par minuta ih deli do saznanja da li će uživati u Škodi Rapid. Kako god, popularnost im rapidno porasti. Saška Hajder na izgled staložena, ali ukazuje nam na to da će večeras izgleda biti čupavo. Teodora Toković nije baš u toku, u njoj su misli daleko, daleko. A nama su tako blizu, blizu. Tik ispod njene brade. Lejla i Emrah s polja deluju mirno. A unutra osjećam da ključaju najveći vulkani. Nemamo vulkanizera da pomogne, ali zato imamo Voju Nedeljkovića da nam razreši sve nedoumice. Teodora je odnela najviše glasova stručnog žirija. Sve čestitke novoj grand šampionki. Evo! Posle kiše uvek svane sunce, a posle suza svanu i najlepši osmesi. Teodora, možemo li početi? Može, ja ne mogu se povratim od šoka. Pa. A sad nam reci kako se osjećaš. Prezadovoljna, stvarno. Jako sam verovala u sebe, nisam ovo očekivala. Hvala Grand Produkciji, hvala žiriju, zaista. Ovo je nevjerovatno. A jesi li imala tremu? Ja imam ceo dan tremu, da pravo da vam priznam, imali smo tremu tokom celog takmičenja, ali ovo je najveća euforija do sad, ono, tako da ceo dan imam tremu, a sad sam i srećna i ne mogu da vam opišem svoje emocije. Dosta emocija, vreme za šampanjac. Hvala, hvala puno. Za jecu znamo da voli dijamante, briljante, a i za to zla se ne buni, a? Ona svoje emocije prema zlatu pokazuje ovako, viš. A, jeca ko jeca, uvek zna da pretera. Sad je već kritično. Ajde ljudi, proglašavajte pobednika da ne završi ovo na eBayu. Ostalo još malo, taman još toliko da se poigraju sa njihovim živcima, ko Ronaldo u 16 terac. Svi pogledi su uprti u tabelu, ključeve Škode i statuu pobednika. Jeco, izljubi se još jednom sa gospođicom statuom jer uskoro prelazi u ruke pobednika.
I evo ga! Novi super šampion Zvezde Granda, Anit Ćuši! Bravo, bravo, bravo! A sem ovolike sreće, sleduje ga od Grand produkcije, pa sad poklon pesma! Poklon spot! I ono najslađe, Škoda Rapid za rapidno brz put ka zvezdama! O bre, pored Saleta Popovića i Deda Mraz će da se postidi! Wow, kako super finale! Grand još jednom dokazao da je daleko iznad konkurencije! Tako je to kad imamo Aleksandra za predsednika! Popovića naravno! Da, da, da! Za razliku od nekih, kod ovog Aleksandra, svi dobijaju i sve raste! Ne, sram te bilo! Mislim popularnost da danas i to! Bosna nema možda mnogo doktora nauka, ali doktora Meraka ima na svakom koraku. Ključ Škode Rapid zasluženo ide Anidu. A ukoliki auto kad mu ovoliki ključ. Kod Popovića sve grande, bre. A sada pobednički intervju, grande Anida. Anide, granide, ako uopšte znaš da se tako zoveš, šta reći, kako je bilo? Bilo je fenomenalno, ja još ne znam šta se desilo, vjerujte mi da ću tek možda nakon 2-3 dana da dođem sebi da skonta da je ova titula u mojim rukama, da je ovaj ključ u mojim rukama i hvala još jednom svim mojim glasačima. E, jel teško? Pa mogu da kažem da jeste, ali borio sam se 9 mjeseci za ovo, vjerujte mi, da. U odnosu na 9 mjeseci muka sa žirijem, to ti dođe lako ko perce, bre. I šta ćeš dalje? Ne znam, vjerujte mi da ne znam, nisam svjestan situacije šta se upravo sad dešava i ne znam, ljudi ne znam. Jednostavno hvala stručnom žiriju, hvala mojim glasačima, hvala mojim roditeljima, hvala svima koji su večeras bili ovdje uz mene i ja još jednom sve pozdravljam i obećavam, znači, u svom Mostaru pobjednički koncert, znači to ću obavezno da napravim uz fenomenalne goste iznenađenja. Svaka čas, šampione majstre! Jedva čekamo sve to, a vreme je da se rastajemo. Bila je ovo još jedna nezaboravna sezona Zvezda Granda. Jeste u iščekivanju novih grandioznih hitova, pozdravlja vas vaša lutajuća kamera!